Na ovom receptu. Da vratim Katarini deo njene minđuše. Evo, izvoli. Hvala ti, divna si. Dobro jutro i dobrodošla, Katarina. Hvala, bolje te našla. Neka ostane ovde za sad. Neka ostane. Nema Kako si, Katarina? Nismo se, odlično. Dugo se nismo da, videli. Da, dugo. Baš dugo, se nismo videli. Odlično, verujem mi, s obzirom da sam ustala u 8, fino se osjećam. Dobro, ali nije bilo tako teško. Uvek je lepo ustati rano, samo nije doduše po ovakvom danu, ali mogli smo ti organizujemo gostovanje po nekom suncu. Nema veze, dobro i ovako. Kad je pesma izašla? Ova pesma je izašla pre, mislim, jedno dve nedelje. I mogu ti reći da se zaista ljudima jako dopala, prvenstveno meni, i to mi je najbitnije. Dobro, pa tako i biraš, to kad smo pričali kako ćeš birati pesme i za svoj novi album, rekla si upravo tako, samo je važno da se meni baš sviđa. Tako, bitno se meni sviđa, ako se meni sviđa, onda ću najvjerojatnije da iznesem na pravi način i dopašće se ljudima koji me slušaju. Dobro, šta se promenilo u tvom životu u ovih godinu i po dana koliko se nismo videli ovde kod nas u studiju. Dakle, jel više radiš? Jel imaš više posla? Da li si više u medijima? Pa jesam, čega ima manje? Više sam u medijima, malo se više angažovala oko posla, oko pesama, spotova. Naravno, imat ćemo prilike da sada vidimo moj spot za pesmu 9 mjeseci, koji mi je jako drag. Jedino što se promenilo to, eto, da sam se malo više angažovala oko posla, da više nemam toliko vremena za sebe kao ranije. Pa dobro, ali to si je, i želela, jel? Naravno, to sam i želela, tako da sam zadovoljna zbog toga. Dobro, učestvovala si na raznim, odnosno ne učestvovala, nego si nastupala na raznim mestima i šta je do sada neka neostvarena želja? Koliko ih imaš kada je reč o koncertima, o nastupima? Radila si cijelo leto, radiš tokom godine, ali kada bi te neko pitao šta bi volela, tvoji snovi, kako oni izgledaju? Prvenstveno da snimam pesme koje se meni sviđaju. E sad, ja nikad u životu nisam snimala da bih dobro radila, da bih više zarađivala, no inače. Jer želim prosto da ostavim neki trag za sobom, a s obzirom da sam jako mlada, planiram da to i ostvarim, ima vremena. A to je, šta je to? Dakle, prvenstveno album Prvenac. Da, imaš planove, ti si nekako osoba koja uvijek imala planove. Da, ja uvijek imam neke planove, da. Dobro, prvo album. I težim ka tome da ih ostvarim. Prvo album, album Prvenac, radim na tome. Koliko si blizu ostvarenja? Tako blizu, a tako daleko. Šta je to što te čini daleko? Šalim se, blizu sam zato što sam se angažovala, sam se, pronašla sam par pesama koje mi se jako sviđaju, ali ne može to tek tako, zato što ne želim da izdam album samo da bi ga izdala, već želim da svaku pesmu osjećam i da svaka pesma neki način oslikava mene. Dobro, za sada koliko imaš tih koje oslikavaju tebe? Za sada, pa evo, dve koje su gotove, dve koje su završene. A šta misliš, koliko ti je neophodno? Još ne bar znam, 8. 8, a? Ili previše, ukupnost. Jovana. Previše, ja? Previše. Ti mesta. Pitam, da, pa dobro, zato te pitam šta su ti, koje su ti želje? Ne znam još uvek, zaista, zato što je teško, teško je u ovo vreme naći nešto. A kako ti to radiš? Jel imaš, da, jel imaš neke saradnike kojima veruješ ili ideš kod svakoga, pa ili tebe zovu, nije važno? Imam za sada, moram da ga pohvalim, Goran Radinović, koji mi je radio pesmu Damije, uradio još jednu koja je malo brže i drugačije od svega ovoga što sam snimila. Njemu jako verujem, u pripremi je i treća pesma, ali nikada se nisam vezivala za jednog saradnika, zato što ne želim da mi pesme budu iste, želim da sve bude različito. A misliš da ljudi generalno, da svako ima svoj neki senzibilitet i svako onda radi neki svoj stil? Naravno, a ti želiš nekoliko naravno, stilova svako da ima pomešaš. Svoj stil, naravno. Da. Naravno. I što se tiče koncerata, na to mi nisi odgovorila. Dakle, šta je to čemu težiš? Bez obzira na to što si mlada i bez obzira na to što još uvijek nemaš prvi album objavljen, vrlo dobro ljudi znaju ko si, i na naslovnim stranama si, veoma si popularna. I kada bi ti neko sada rekao šta je tvoj poslovni biznis plan za narednih 5 godina, ne mogu da kažem sad za sebe da sam ja neki megaloman i da kažem, sad ja razmišljam o nekom koncertu, ne znam, u Sava centru ili Renima, da nikad se ne zna za par godina, ali što se posla tiče, meni je dobro ovako, da radim ovako kao što sam radila i do sada, mada naravno da težim ka nekom boljitetu, da radim mnogo više, da radim mnogo više, ali ne mogu da kažem da radim drugačije, zato što ja na svakom nastupu dam bukvalno
celu sebe i zaista se trudim. Da, i ne smatra niko sigurno da si megaloman ako kažeš Sava Centar za par godina, ali... Pa, naravno, nikad se ne zna. Da, i pričali smo, često naši gosti kažu, koji rade prvi put Sava Centar, kažu da, nas su pre 5 godina terali da nikada ne radimo autorske pesme, da se uopšte ne bavimo svojom karijerom, nego da prosto radimo ovako tako kako nam je bilo, da na tome i ostanemo i da neće moći da bude mnogo uspeha. Da. Ali uvek kada veruješ, ja mislim da se da, to jeste, ostari. Potrebno je prvenstveno veru u sebe, ali ja kada u nešto nisam sigurna 100%, i onda to i ne radim. Ako sam sigurna da će uspjeti u nečem, onda to i uradim, a ovo ostalo ne, uvek čekam pravi moment. Dobro, koliko te, sad ćemo mi već da vidimo, da počnemo sa tvojim spotom koji ćemo prikazati ovde u našem programu. To je spot za koju pesmu? Za pesmu 9 meseci. 9 meseci. Koliko te, ajde da kažemo, ne nervira, ali koliko ti smeta, koliko te čini nespokojnom što si svakog dana u novinama, svakog dana postoji neka nova priča o tebi. Uopšte ne ulazimo u to šta je istina, nije istina, to je potpuno nevažno, nego da. Koliko ti smeta trenutna popularnost? Ne smeta mi uopšte, zato što mi smo javne ličnosti i sve to što izlazi o nama, mi prvenstveno želimo da to izađe i mi smo obavešteni. I onaj ko kaže da mu smeta i da ga nervira što, ne znam, što je izašao u nekim novinama, prvenstveno ako se radi o nekoj dobroj priči, taj slobodno mogu da kažem taj laže. Zato što smo mi javne ličnosti i to je sastavni deo našeg posla. Na kraju krajeva to nam i pomaže. Da, i ovo je spot koji kažu da je napravljen kao mala filmska priča otprilike. Da. Ja da? Ko je radio? Da. Spot je radila nova videoproduktska kuća Strategen. I mogu ti reći da sam jako ponosna na ovo što smo radili. Šta je to što ti se posebno dopalo ovde kada si gledala? Rekla si koji je to kadar za koji si rekla ovo ne sme da se izbaci nikada? Ne znam, jel, svi. Sve, imali smo veliki problem, rekli su, pošto se pesma zove 9 meseci, da li je moguće da i postprodukcija toliko traje? Jel, ali veruj mi, snimali smo bukvalno 3 dana i bilo je toliko dobrih scena da je bilo tužno izbaciti nešto, a prosto sve to morate da smestite u 4,5 minuta. Pa to me interesuje, da li učestvuješ ti u tome? Nisam, zato što sam ja malo nestrpljiva. Ako nije po mome, onda se iznerviram, zato sam to prepustila profesionalcima. I onda kad si videla final, jesi rekla nešto mora da se menja? Oduševila sam se. A oduševila sam se odmah? Ne. A šta me najviše intrigira, to je ova jaka priča koju spot nosi, poruka. I to što ljude podsjeća na tradicionalne vrednosti, to je nešto što se meni najviše dopada u spotu. Koja je to poruka koju si želela ti da pošalješ i na kraju uspela? Najviše sam fascinirana, to jest obožavam ovu starinsku ljubav, to sam već rekla milion puta. Starinska ljubav... Šta to znači? Ljubav na note gde vi možete da vidite glavnog glumca i glumicu, kako oni iskazuju ljubav bez suvišnih dodira, bez suvišnih reči, prosto ljubav se vidi u njihovim očima. Jer nisam želela da spot dobije, da bude patetičan, zato niko nije plakao, ali se tuga vidi... U izrazu lica. Baš tako. Da. Hvala ti, Katarina, na gostovanju. Mi ćemo pogledati spot. Nema na čemu, hvala. Do kraja. I posle toga nastavljamo sa našim pričama dalje. Kada 9 meseci prođe, neću biti sama kada 9 meseci prođe.